Pozdrav i ponovo dobrodošli na moj kanal. Kako možete vidjeti, opet sam ovdje malo na more. Bili smo ovdje pre nekoliko dana, ali bio je jako duvo vetar. Ću vam pokazati kako je izgledalo onda i vidjet ćete kako izgleda sada. Ću vam pokazati posle toga i malo kako se vraćamo u hotelu, kako izgleda grad van turističke zone. Hajde, sada je vreme da uđem u vodu. Da vidimo da li je hladna voda ili nije. U, malo hladna kad uđeš. Već sam mokar. Evo kako izgleda voda. Mora da se spustim u vodu, ako ne, bit će mi hladna voda. Nisam, doneo sam šešir, moram da vratim šešir natrag. Dobro, nema veze. Dobro je sa šeširom. Hajde u vodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sada je okej. Ovdje je malo dublje. A lepa je sada, kad si jednom već ušao, nije lepo. Vidite kako izgleda dalje. Kako sam rekao prošli put, ovo se zove Playa de Carmen. Ovo je grad ovdje. I od jednog kraja grada do drugog kraja grada, tu je more. Vidite kako je mirno danas, a kako je bilo pre neki dan. Onaj brod tamo koji vidite ide za Cozumel. Ja mislim da ćemo ići jednog dana, ali samo za jedan dan. Lepo je voda. Jako je, sada smo u... Ne znam, izgubio i datume više. Ja mislim da 20. ili 21. novembar tu negde. A i voda je super. Ne znam kako me možete čuti, jer ne mogu postaviti mikrofon, naravno. Pošto ako ste videli, i ja sam u vodu, i kamera ide u vodu, i sve to. Znači, teško je za mene staviti mikrofon. Sada ovde, ovo je samo mikrofon od kamere, čujete, toliko koliko čujete. Ima malo talasa i danas, gledajte, ali sa svim malo, nije kao ono gde. Ops, ima dosta vede. Evo da vidite kako su talasa. Evo da vede kada jedan. Sam u plitkoj vodi, a kad dođu talasi, nije plitka. Evo da vidite kako je, kad dođu talasi. A ovo nije bio veliki. Evo, ovo je izgleda veći talas ovdje. Voda je super, nije hladna, baš lijepo.
Ako vas interesuje koju kameru upotrebim, ovo je jedan Azmo Action. Može ući u vodu, nema problema. Ajajaj, gledajte ovaj telefon. Vrati se tamo negdje, leži na faži. Pred dva dana kad smo bili ovdje nismo ni ušli u vodu, jer talasi su bili jako veliki. A ja je šeširi na oči. Ja mogu slobodno ući u vodu. Bez naočara. Hajde. Kaži zdravo. No to je izgledalo dobro. A još jednom. Dobro, mislim da je dosta, evo još jedan talas dolazi. Šta kažete za onaj brod tamo? Ovako izgleda more danas, a gledajte kako je bilo juče kad je duvao vetar. Ne mogu puno govoriti, ali ne znam šta je ovo. Izađemo iz turističke zone, ići ćemo prema hotelu, probat ću da vam pokažem kako je to izgleda. Isprazni mi se malo baterija, ali šta će. Dobro, neću više govoriti, vi gledajte. Ja vas pozdravljam, do sljedećeg puta, doviđenja. Kako sam rekao, idemo iz ove turističke zone, idemo prema hotelu. Ako hoćete da jedete pravu, tipičnu meksičku hranu, dobru, onu koju jedu Meksikanci, onda ovdje ćete doći, ne u nekom restoranu, nego baš ovdje. Gledajte, ovdje se kuva, sprema, stolovi, stolice, stari stolo nema, stolice ima. Como está? Hoy día ya no vamos a comer. Tenga un buen día. Vidite kako drvo raste u ogradu.
u stvari ne u ogradu, nego u zid. Evo kratka šetnja po gradu, van turističke zone. Mislim, nismo daleko od turističke zone, ali već nije turistička zona. Ulica je dosta lepa, ali je svega druga ulica od glavne ulice. Mogu da vam kažem da temperatura ovdje je lepa, ali koji god grad uzeli u Srbiji je lepše nego ovdje. Nekako staro, nekako nečuvano. Ne znam, šta da vam kažem. Mislim, dobro je, tu je more. Cene su otprilike kao i u Srbiji. A ovdje je jedina razlika što ovdje ćete na svaku čošku pronaći 3 restorana. Novije zgrade su lepe. A vidite, policija stalno šeta po gradu. Naravno da bi očuvali turiste. I u svakoj ovoj zgradi ovdje možete uzeti stan, prenoćiti ovdje za nedelju dana, mjesec dana, kao što smo i mi. Pokazat ću vam i tamo gdje. Ali vidite, ima je ruševine nedaleko od lepih zgrada. Dobro, da ne pravimo ovo previše dugačko. Kako sam rekao, gledajte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, restorana. I pazite, ovo nije glavna ulica, ovo nije glavna turistička zona. Gledajte tamo, puno restorana i ovamo suda. Ajde, idem. Puno vam hvala što ste pratili ovaj kanal. Vidimo se.